HPV vakcina je vakcina koja štiti od infekcije protiv humanog papiloma virusa, odnosno određenih sojeva, a za koje je dokazano da su izazivači raka grlića materice, polnih bradavica i drugih infekcija kože i sluzokoža i drugih lezija na koži i sluzokožama. Ova vakcina je trenutno preporučena vakcina, nije u obaveznom kalendaru vakcinacije, namenjena je deci oba pola, znači i devojčicama i dečacima, uzrasta od 9 do 19 godina. U uzrastu do 15 godina primaju vakcinu u dve doze, a stariji od 15 godina je primaju u tri doze. Mi smo već određenu količinu vakcina i dobili iz Zavoda za javno zdravlje i započeli smo vakcinaciju i već je određeni broj roditelja iskazao interesovanje za vakcinaciju svoje dece, tako da i ovim putem apelujem na sve koji su zainteresovani da se jave nama, odnosno da dođu u dečji dispanzer, kako bismo i mi naravno isplanirali potreban broj doza. Mi smo dobili uveravanje iz Batuta da će biti kontinuirana nabavka vakcina, tako da svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu i primiće ovu vakcinu.